Novi informatički kabinet svečano je otvoren na dan škole za učenike srednje škole Nikete Remezijanski u Beloj Palanci. To će u mnogome da poboljša i unapredi rad na svakom od časova. Praktično učenici su na taj način obezbeđeni da mogu da brže i lakše savladaju sve nastavne jedinice koje su predviđene, a uopšte i nama profesorima će to olakšati rad. Direktor ove škole Dragan Krstić zahvalan je lokalnoj samoupravi na opremanju kabineta i dosadašnjoj saradnji. Vrednost ove investicije je 800.000 dinara. Do sada smo imali samo jedan kabinet računarstva i to je bilo nedovoljno da bi se realizovala nastava za ovaj obrazovni profil. Smo dobili 15 kompjutera, dobili smo projektor, dobili smo sva ona sredstva koja su potrebna da bi se održavala nastava, štampače i tako dalje. Školu uskoro očekuje rekonstrukcija fiskulturne sale, čime bi u potpunosti bio završen projekat o energetskoj efikasnosti škole ukupne vrednosti od 5 miliona dinara, dodaje Krstić. Ministarstvo prosvete preko Svetske banke, to je projekat koji je išao preko modernizacija škola i koji je prošao još 2014. konačno se realizuje kod nas. Ministarstvo prosvete je prošlog meseca raspisalo tender, taj tender je upravo i završen, imamo tri ponuđača, tako da će već negde u novembru započeti radovi. Rekonstrukcija fiskulturne sale koja će početi u novembru obuhvata radove na zameni unutrašnje stolarije, radove na ravnom delu krova i izolaciju sale.